1978. godine završava medicinu u Beogradu i ubrzo počinje da radi u Mladenovcu kao internista. Posle dve godine odlazi u Sloveniju i radi u zdravstvenom centru Rogaška Slatina i Atomske Toplice kao šef. Posle 10 godina vraća se u Beograd i 11 godina radi na gerontologiji. I zamislite, 2000. godine pročita u novinama da je malo mesto u srcu Srbije, u Oplenačkoj Topoli, hitno, neophodno, 5 lekara specijalista. Daje otkaz u Beogradu i odlazi za Oplenačku Topolu. Preko Mladenovca, Beograda, Slovenije, došla je i do Gorana i mene. Njeno iskustvo je presudilo da se zainteresuje i za našu kompaniju, uz koju danas tako čvrsto stoji. Odnedavno je počela da pomaže ljudima i onom poslovnom delu. Slede iskustva korisnika i lekara, a vodit će ih supervizor dr. Vesna Petković. Hvala i veoma mi je drago što vidim ovoliki broj ljudi i svi ovde koji smo danas sigurni smo da želimo da budemo zdravi. Ne znam koliko ste vi oduševljeni sa kompanijom FLP, ali jako je pruža mogućnost na globalnom planu, naša kompanija FLP sam stvarno prezadovoljna. Znate sami šta je njen proizvod Aloja Vera, proizvodi od Aloje Vere i najbolji suplementi na svetu po njihovom dejstvu. Za čudotvornu lekovitost biljke aloje zna se oko 5000 godina. Naša kompanija FLP je omogućila da se koristi u skoro svim zemljama sveta. Danas, znate i sami, oko 150 zemalja ima magacine i više kancelarija u više zemalja. Ja bih samo rekla jednu definiciju koju sam pročitala zdravlja, koja je mnogo bliža nego ona naša iz knjige medicinske. Zdravlje nije kad ne znamo dijagnozu. Zdravlje je kad imamo dobre misli. Kad su te misli ispunjene verom, nadom i ljubavlju, kad mirno spavamo, kad imamo u sebi entuzijazma, kad smo mudri i kad smo na ispravnom putu da to zdravlje sačuvamo. Nema suštinskog zdravlja ako istina ne razmišljamo duboko u sebi šta želimo i kuda idemo. Ja sam bila na toj raskrsnici kada sam se ozbiljno razbolela, zahvaljujući proizvodima iz FLP-a, od Cardio Health-a, Aloe Vera Gela, čaja, Abeta Care-a, Arctic Sea i drugih, imala sam neočekivane rezultate. Od tada sam izučila na ovakvim seminarima i drugim mogućnostima koje već vi znate i počela veoma ozbiljno i velikodušno da preporučujem mojim prijateljima, pacijentima. Zato sada molim korisnike da izađu na podijum, da i oni ispričaju svoje iskustvo kako bi nedvosmisleno pokazali pozitivno dejstvo te čudotvorne biljke na ljudsko zdravlje, određena stanje u organizmu čoveka, bolesti i naš kvalitet života. Molim vas da korisnici dođete na podijum da vas čujemo, to jest da podelimo mišljenje. Dobar dan, dobrodošli. Ja sam Branko Miladinović, star sam 70 godina i koristim preparate aloje. Drago mi je, šta ste koristili od preparata? Da kažem prvo od čega sam bolestan? Može.
Ja sam tamo negde septembra meseca diagnostizirali su mi rak prostate 80% sa metastazom na kostima. Ja sam onda na nogu svoje supruge, mog druga Boriša Tomića i njegove supruge Ljilje, pristupio, razgovaru i pogurali su je malo. Ja sam bio na jednom prodavanju i opredelio se za loju veru. Kad sam izvršio biopsiju, imao sam PSA 300, a onaj FIP PSA nisu mogli da izmere. Onda sam ja počeo 11. oktobra da koristim preparate aloje. Koristio sam aloju veru gel, aloja beri nektar, kalcijum, A beta kare, nature 18, licijum i Arctic Z. To je normalno, kad sa dijagnozama koje sam imao, ja sam se obratio doktorki Mariji Ratković i hvala i njoj, jedan poljubac za nju, koja me uputila na način korišćenja. Tako da sam ja. Ja sam inače izvršio jednu malu hirušku intervenciju, ali nisam opisao prostatu. Pa mislim tako da znaju. Mogu da pokažem, ali bilo bi nezgodno. Ja sam posle dva meseca korišćenja aloje vere, znači negde 16. decembra, imao PSA 9. Poslednju analizu koju sam uradio, to je bilo juče, sada mi je PSA 5,2. I ja i dalje koristim aloju veru. I hteo sam otprilike ovako jednu poruku da dam. Neka su mi se ove govnice govorili ono za domovinu s Titom napred. Moja poruka je sad za zdravlje sa alojom napred. Hvala vam mnogo. Šta da vam kažem, kad sam rekla, izučila sam ozbiljno i pratila sam moje pacijente u ambulanti, istina je što gospodin kaže. Kao prevencija protiv karcinoma i malignih obolenja stvarno je čudotvorna. Hvala vam mnogo. Dobar dan, ja se zovem Dana Radović i molim vas da podignu ruke zadovoljni korisnici Foreverovim proizvodima. Hvala, hvala, hvala. Molim vas da podignu ruku koji su prvi put danas došli ovde. Mnogo vam hvala. Ja sam zadovoljni korisnik od 2005. godine, imam mnogo iskustava. Mnogo mi se svidjelo kad je doktorka došla u predstavništvo i svaki put delimo iskustva, pomažemo jedni drugima. Hvala vam, doktorka, u ime svih kojima pomažete. Imam svoja divna iskustva, pomogla sam sebi, otopila kamenje sa proizvodima. Kada je zvanična medicina rekla da nema ništa od toga, evo me, tu sam pred vama, nisam izvršila operaciju, otopila sam kamenje. Predivno iskustvo imam, svojoj mami sam produžila život, to je nešto posebno. Sada trenutna iskustva imam, tetka mi je 25. godište, vitamin C, što je rekao doktor, nije isto risto, donesu joj druge vitamine, ali tetki mozak radi, svaki put kaže, dete, donesi tvoje vitamine C. Hoću reći da nema placebo efekat, nego da su proizvodi predivni, da ih organizam prepozna i da treba da širimo ideju da je predstavništvo u Beogradu i da pomognemo mnogim ljudima. Toliko od mene, hvala. Dobar dan svima, ja sam Ežika Čižik, dolazim iz Kovačice. Ispričat ću vam iskustvo moje sa ćerkom. Ćerka ima 34 godine, imala je u decembru kandidu. Počeli smo da dajemo 70 sedimentacija bila, pritisak je otišao 184 sa 118, znači upala bubrega bila i krenuli smo sa proizvodima. Koristila je beri nektar 3 puta 0,3 decilitra, litru čaja, 3 puta Artix i Omegu, 2 probiotika, 4 garlika i propolis tablete, plus kids vitamine. Znači, za 3 nedelje korišćenja išla je ponovo da vadi rezultate. Sedimentacija je bila 5, sa 70 spala na 5.
ginekološke preglede, sve što je odradila, sve su rezultati fenomenalni. Znači, ona koristi dan danas sve proizvode, koristimo u cela kuća, cela porodica. I ono iskustvo sa unukom što ima autizam, to isto. Znači, on bez Artix i Omega nije matičnog mleča, on je završio drugi razred, sad ide u drugi razred, 4.00 uspeh. Znači, svi su zadovoljni, fenomenalno, nastavljamo i dalje, koristimo, treba pričati samo ljudima i da koriste proizvode. Hvala porodici Danović, Radi i Aleksandru što sam u ovom programu i celoj firmi. Hvala vam na svemu, vidite koliko su naši proizvode to. Evo izvol. Dobar dan svima, moje ime je Aleksandar, dolazim iz Niša. Ovo kraj mene je moja draga sponzorka kojoj ću biti zauvek zahvalan iz jednog, da kažem, najosnovnijeg razloga što mi je otvorila oči da vidim proizvode koji pre svega služe očuvanju zdravlja. Ovaj put neću pričati o slučaju koji smo imali sa našim bedžamerom Dimitrijem kada ima operaciju, pričat ćemo o tome da već 11 punih meseci moja deca jedan jedini dan nisu odsustvovali iz vrtića zahvaljujući ovim proizvodima. Svaki dan koriste ove proizvode na čelu sa frstom, garlikom, kids vitaminima. Mi možemo da zaboravimo da im damo, ali oni se svakako sete. Oni koji su roditelji znaju šta znači da dete nije bolesno, a reći ću vam da smo mi pre nekih godinu dana patili, da kažem, od te pojave, da dve nedelje nam je dete bolesno, dve nedelje zdravo, dve nedelje bolesno, dve nedelje zdravo, a sada već 11 meseci, jedan jedini dan, nisu imali ni temperaturu, ni prehladu, niti bilo kakav drugi zdravstveni problem. Tako da, hvala FFP-u i ovim proizvodima. Hvala još jednom našem korisniku. Evo još jednog našeg iskusnog. Dobar dan, ja sam Milena Stojanović i dolazim iz Niša i obično vam pričam o tome kako sam imala devojčice koje su imale problem sa oštećenjima na jetri, kako trebate da koristite i u trudnoći i posle trudnoće i dok su bebe male da dajete deci proizvode slobodno, jer ja to radim. Ali ovog puta ću da ispričam jedno svoje lično iskustvo koje se desilo pre, i ovo je lično prvo iskustvo, nego skorošnje, pre 12 dana. Žurili smo na trening, suprug, ja i Stefana, i kako je suprug Stefani otvorio vrata da Stefana ode na trening, a ja iz gepeka da uzmem stvari, suprug je podigao gepek, a kako je hladno vreme, nisam računala na to. Gepek je pao od ozgo, u stvari ja sam natrčala, on od ozgo, i ja sam bila par nekih sekundi možda u nesvesti, jer se i ne sećam udarca. Suprug je rekao da je bio, da se čuo strašan pucanj i da prosto ne može da veruje da se ništa nije desilo. E, ono što ja mogu da kažem, imala sam u džepu kao i uvek što nosim frst, mislim onu manju bočicu, presipam ja to, i žena nas je jedna primila u svoju kuću i ja sam se prskala. Naravno, tu je ovako bilo. Ovde je odmah bila modrica, ovolika, nije modrica nego onako kao vena kad vam se naduje da li je nešto puklo, jer me onaj vrh od gepeka udario, evo, baš ovako. Vi sad ne možete da vidite, možda ovi iz prvih redova, oni mogu da vide ovako jednu malu crvenu liniju, ali nije bilo otoka, nije bilo modrila. U hitnoj pomoći kad sam tražila da mi ipak snime vrat i nos, da li nešto nije puklo, gledali su me onako u smislu, pa vama nije ništa, mislim, to mala ogrebotina, što bismo vam snimali. E, posle kad su čuli celu priču i kad sam ja izvukla, ja sam naravno celu bocu frsta izvukla, rekla sam, znate šta, ja znam da ovo deluje i znam da mi otok nema, da modrila nema zbog ovoga, ali vi molim vas mi snimite glavu da mi vidimo da li je to sve okej. E, naravno, jaka glava, valjda zato što toliko dugo godina koristim proizvode, pa ništa bilo nije ni glavi, ni meni, samo je ovde ostalo malo crvenilo. Hvala. Eto, drago mi je. Može, dobro. Evo je najmlađeg člana možda danas ovog našeg. Ne. Dobar dan. Kaži kako se zoveš. Ja se zovem Stefana Stojanović. Imam 6 godina i zahvaljujući mojoj mami je, ja nisam dobila, nisam se bockala, ali se ponekad razbolim i ako se razbolim, moja mama mi sve daje od proizvoda i onda ja ozdravim i nisam dobila vakcine.
Hvala najlepše, najboljem članu. Ovo je moj sponsor i njegova supruga iz sela Šuma kod Oplenačke Dobole. Oni su stvarno, pošto su mi pokazali te preparate, koristeći njih ste čuli, ja sam svoje opšte zdravstveno stanje i to su bili problemi sa srcem, popravila skoro do granica do kojih nisam mogla da poverujem. E, sada bi oni imali da nam nešto kažu. Dobar dan svima. Ja sam Slobodan Boban Radojević, doktorica je rekla iz jednog malog prelepog sela Šuma u okolini Topole. Meni je ime Slobodan, ali do pre 3 godine nisam bio slobodan, zato što sam bio zavisnik od onih tabletica za umirenje želuca. Znači, ranisani, omeprolu, ranitidini, šta god, ali pune šake su tu morali da budu, jer imao sam strašne napade, helikobakter u želucu, čirno 12-palačnom crevu koji je pucao, jednostavno nisam smeo puno toga ni da jedem ni da pijem. Od pre 3 godine, kako sam krenuo da koristim ove proizvode, ja više ne koristim ni jednu jedinu tableticu ranisana, nisam stavio u usta. Ali ovde sam danas da vam pričam jedno najnovije iskustvo u mojoj porodici. Moja majka, 50. godište, od pre neko vreme počela da se žali na bolove u nozi. Bolove u kičmi, mislili smo da je kuk u pitanju, međutim na snimku se pokazalo da je 4 diskusa jednostavno propalo. Ona je jaukala od bolova. Sa štapom se kretala noću, nije mogla da se smiri, nije mogla da spava. Znači, dok se kretala i nekako se to podnosilo, dok se kretala noću, nije jednostavno mogla da spava. A onda znate kakva je osoba koja ne može da se odmori, koja ne može da spava. Na kraju je primala trodone za smirenje. Lekari su rekli, ako počne da pada stopalo, mora na operaciju. Naravno, mi smo odmah, kada smo to čuli, krenuli sa našim proizvodima. Forever Freedom, u velikim količinama. Active H, Naturmin i MSM gel. Prvi mesec nije bilo nekih velikih rezultata, ali naravno nastavila je dalje da koristi proizvode. Drugi mesec nestali su bolovi. Majka je bacila štap, znači više joj nije bio potreban. Evo sada je ispila 4 meseca kako koristi proizvode. Majka se vratila svim svojim aktivnostima koje je i ranije imala, nema više te bolove, ali naravno ostaće i dalje da pije ove proizvode, jer smo se uverili kao i više puta do sada da su ovi proizvodi nešto nezamenljivo. Hvala vam. Evo imamo još jednog korisnika. Dobar dan, ja sam Janović Miloš, dugogodišnji saradnik i korisnik Forever Living proizvoda. Od proizvoda sam koristio, znači, već 17 godina Arctic Sea i aloju. A unazad, kad se pojavio kardio, normalno, on je postao sastavni deo svakodnevne korišćenja. E sad, javljam i hteo bih da podelim s vama iskustvo u vezi problema sa hernijom. Znači, preponska hernija je u pitanju i jedno 7 godina imam taj problem. 6 godina nosim ovaj pojas. Međutim, od pre mesec dana to više nema potrebe. E sad, šta sam to koristio dodatno što, ajde da kažemo, smatram da je i donelo tom poboljšanju. Znači, redovna upotreba šejk sa aminoteinom i Argi plus. Evo, toliko od mene, pa da budi neko drugi imao tako neko slično iskustvo sa hernijom, može da se javi. Hvala korisnicima koji su bili na podijumu, a sigurno i vi koji ste tu imate vaše iskustva, koje lično, koje od svojih korisnika, distributere, uvek preporučujte, zato što su podaci naučno dokazani da su van svakih očekivanja dejstva
aloe vere na ljudsko telo. Pored, znači, naučnih dokaza, veoma su važna iskustva ljudi koji koriste bilo koji lek, pa i suplemente ili aloju veru. Ja bih sada zamolila moje kolege, lekare i stomatologe da izađu na podijum, da oni kažu njihovo mišljenje o svemu. Izvinite. To su moje drage kolege, oni imaju više iskustva od mene, dugo su u kompaniji i veoma mi je drago da čujete njihova mišljenja. Evo izvolite. Dobar dan svima, ja sam doktorka Marija Ratković, specijalista opšte medicine i dolazim iz Novog Sada, Safir menadžer u programu. Naravno, sedamnaest godina sam korisnik ovih proizvoda, moja porodica i moji prijatelji. Jedno od novih iskustava je iskustvo sa Helicobacter pylori, znači bakterija, koja je posljednjih godina postala veoma aktuelna, ali pored toga postala je i rezistentna na zvaničnu terapiju. Znači, ljudi koriste terapiju, ali se posle izvesnog vremena Helicobacter ponovo vraća. Koristeći naše preparate, pre svega aloju, zatim tablete propolisa, beta kera i garlika. Znači, osoba je za 3 meseca rešila problem i ono što je veoma bitno, da je sad period od više od godinu dana da se Helicobacter više nije pojavio. Hvala. Dobar dan, Biljana Đuričković iz Niša. Korisnik sam proizvoda evo 4. godina. Ono što ću vam danas ispričati je u stvari iskustvo moga supruga koji me početkom januara probudio negde oko 6 ujutru. Kaže, meni nešto nije dobro. Pogledam ga ja onako bunovno, a on crvenu licu kao rak. Gori od temperature. Kažem, diži se, oblači i na terasu. Što ću ja na terasu? Izađi na terasu. Dok je on izašao, ja sam već napunila jednu čašu, pa negde oko 2,5 do 3 deci čiste aloje. Jednostavno zato što mi lekari volimo da dozu odredimo prema težini pacijenta. A on ima negde oko 130 kilograma. Krupan čovjek, šta ćete? Popi on to na iskap i ja se vratim. Ipak treba proveriti tu temperaturu. Međutim, kako zadnjih, pa boga mi skoro 2 godine, niko u kući i nema temperaturu, svi smo korisnici, ja nikako nisam uspela da nađem toplomer i sačekala sam neko pristojno vreme da mogu do komšiluka po toplomer, to je bilo već negde oko 8 sati, dok sam ja došla i vratila se. On pije kaficu i sedi na terasi i zapalio cigaretu. Kaže, šta radiš? Pa meni sasvim dobro. Proveri on, 36:8. I još jedan dokaz zaista koliko su moćni uopšte proizvodi, u stvari sama aloja koliko je moćna, ali ako delujete u pravo vreme i na samom početku kad se desi jedno takvo iskustvo, tada treba hitno delovati. I najbolje deluju. A u ovo gripozno vreme treba znati ovakve stvari. Hvala vam. Još par dana je koristio preventivno Ehinaceu i Berluk i onda odbio sve. Njemu je bilo dobro. Toliko hvala. Hvala. Evo još jednog kolege koje moram da kažem kad sam slušala sad, nemojte ovo da mi zamerite ni kolege ni vi. Ja stvarno nisam treptala. Od nje sam naučila mnogo. Izvolite. Hvala puno. Dobar dan. Ja sam doktorka Jelena Vujasin i želim vam sreću, zdravlje i uspjeh u 2014. godini. Oduševljena sam godinama ovim proizvodima, a oduševljenje stiže i kroz iskustva. I ispričat ću jedno iskustvo sa jednom mladom ženskom osobom, majkom,
jednog djeteta sa kojom sam se slučajno srela prije nekih godinu i po dana. I tada smo krenuli u rješavanje njenog problema za koji sam ja onako jedino kao ljekar znala da je to teško stanje. Ali pošto nikada nisam imala problem s tim, nisam ni znala u prvi tren koliko je to teško, koliko sam poslije saznala pričajući s njom. Naime, radilo se o nesanici. Žena jednostavno ne spava. Ne spava godinu dana. Pa ni malo. Pa tu su razni lijekovi, tritiko, bensedin, drž, ne daj. I opet, 10 minuta i ništa. U biti, to je jedno strašno, tragično stanje po organizam, gdje je jednostavno, prevedeno pučki, rekla bih, mozak gori. Dali smo i aloju je uzimala u količinama od 2 do 3 decilitra, kako je kada mogla, međutim u kontinuitetu. Dali smo Arctic Sea i dali smo naše fantastične, bogom dane i do nas stigle Argi Plus i Cardio Health. Uz antioksidante licium. I ne možete zamisliti, to je trajalo nekih 5-6 mjeseci, ali sa poboljšanjem. Do jednog trenutka kada je ona nakon 5-6 mjeseci upitala mene da li ćemo konsultovati psihijatra da smanjimo tritiko i ono. Praktički ta četvrtina te tabletice ostala je kao nekakav, pa ja bih ipak to danas rekla, placebom efekta, njenim užasnim strahom da ne probdije cijelu noć. I danas ona više ne uzima tablete, ali zato koristi naše proizvode. To je predivna stvar. Hvala vam puno. Evo, drago mi je još jedan bračni par koji ima veoma veliko iskustvo u našoj kompaniji. Sami će se predstaviti. Još jedan pozdrav. A pošto sam ja danas pričao, pričat ćemo još. Samo da vas podsjetim da vam kompanija, pored svih ostalih benefita koje nudi, fantastične proizvode, poslovna mogućnost i tako dalje, nudi i jednu stručnu pomoć svakog utorka od 13 do 16 časova i svakog petka od 14 do 16 časova možete na brojeve koji su objavljeni u našim časopisima i na, znači, našim sajtovima da dobijete Bisin ili moj savjet, znači u vezi svih dilema, trilema i pitanja koje imate, koju kombinaciju proizvoda za ono što naši korisnici žele da postignu, znači primeniti. Jer to je sada jedna vrlo važna stvar u uslovima kada za mali novac treba da postigneš najbolji mogući efekat, treba ti samo jedna stvar. Treba ti pamet, znanje i iskustvo. Naše je vama na raspolaganju. Ja vam želim dobar dan. Ja sam Biserka Lazarević, specijalista sam interne medicine i jedan sam od konsultanata Forever Livinga za Srbiju. U posljednjem trenutku sam promenila odluku, znači ispričat ću vam iskustvo koje se dogodilo ovdje pre 10 minuta u holu Doma sindikata. Verovatno ste mi vidjeli kako se svojim saradnikom žurno izlazim u hol. Gospođa, ja ću da navedem ime i prezime, ona se neće ljutiti jer je moja prijateljica, gospođa Milanka Ćimović, menadžer, moja paralela inače, pala i povredila nogu i povredila glavu. Saplela se tu negde u holu, napravila jednu priličnu razderotinu na prednjoj strani potkolenice, leve noge, i udarila glavu, pa boga mi i jednu priličnu razderotinu na levoj slepočnici. U svemu tome i strah, i jedan blagi stres i šok, gde je bila bleda, verujte mi, kao krpa orošena ledenim znojem, ni pulsa nije imala. Kad sam je ja videla, sedela je, već su je onako smestili, i sad čovek mora da odradi čime ima. A naši preparati su dragoceni i svi obično u torbama nešto imamo. Imala sam frst, pa smo je dobro prskali, dobili smo i kockice leda, napravili jednu kompresiju, natapali tu slepočnicu i nogu frstom, obilno, koliko god smo mogli, dali smo joj matični mleč i naravno za 10 minuta
a i ranije to krvarenje je prestalo, smirio se bol i ona se povratila. To vam pričam samo zato što ne morate da budete zdravstveni radnik da bi ovako nešto mogli da uradite, ali stvarno pomoću štapa i kanapa i samo sa 10 prstiju ne može baš uvek. Naši proizvodi koje možete da imate u torbi, a to je uvek malo frsta, pa lips, mleč, uvek mogu da pomognu i to mnogo, mnogo. Bilo je važno da pogledamo da nije slučajno prelom. Naravno, pratit ćemo, Milanku udarile glavu poprilično, ali nadam se da je ova prva pomoć visoko kvalitetnim proizvodima uspela. Znači, od pre 10 minuta. Hvala vam. Hvala koleginici Lazarević. Evo još jedne doktorke. Dobar dan i od mene, doktorka Sonja Jović iz Niša. Nezgode se dešavaju. Ali srećom, tu su proizvodi Forever Living Products. Ajde da završim ja sada ovaj deo sa jednim lepim delom, zapravo vezano za lepotu. Paleta proizvoda koja je u celom ovom našem paketu Forever Living Products zadužena za negovanje kože i lepote je između ostalog i Sonja kolekcija, zove se kao ja slučajno. Dama koja ima 67 godina i uvek je vodila računa o negovanju kože, koristila je uvek dobar kvalitet. Kada sam je predložila posle par proizvoda koje koristi za unutrašnju negu svog zdravlja, predložila sam da koristi nešto i za negu lica. Opredelila se za serum iz Sonja Skin Care i Deep Moisturizing kreme i uzela je podlogu foundation. Već par dana od trenutka kada je počela da koristi samo ova tri proizvoda, koje je zamenila onim koje je do sada koristila, počele su njene prijateljice da je zapitkuju šta je to radila. Da li je uradila botoks, facelifting, ali njeno lice je zaista zablistalo. I eto, to su prvi koraci. Sonja paleta ima izuzetnu kozmetiku i jako dobro hrani kožu. Kožu kao naš najveći organ, uverite se i sami. Hvala mojim kolegama. Čuli ste o ovim fenomenalnim proizvodima koji su apsolutno dobri za sve. Malo je čudno kad kažemo da li mogu da pomognu za sve. Iskreno rečeno, stvarno mogu. Od infekcije do preventive infekcija, do preventive malignih oboljenja, gde znate da danas, mogu da kažem jedan podatak iz medicinske struke, mi delimo stalno prvo mesto, danas smo mi, sutra je Estonija, po karcinomu, ili mi prvi, a posle Estonija, po karcinomu dojke, debelog creva, pluća i materice. Verujte mi, slušala sam predavanja gde nama trebaju bodovi lekarima za licence, onkogeni virusi, izvanredno predavanje, dva vrsna naučna saradnika i jednog praktičara ginekologa Peđe Sezdanovića iz Kragujevca, ja se izvinjam što ga pominjem, ali je fenomenalna predavanja su bila. Odgovor, ja sam postavila šta mislite o antioksidansima, oni su rekli trenutno rešenje za prevenciju karcinoma su antioksidansi. Čuli ste gospodina koji je rekao za prostatu i mnoga iskustva koje vi sigurno imate koji ste dugo u programu sa pacijentima svojim lično ili korisnicima u svojim linijama, bez obzira da li ste lekari. Ovde je važno da čovek dobije brzu informaciju i da svi želimo da mu pomognemo. Bilo da kao preventiva, što bi ja svakome rekla što se tiče preventive, uvek sam kao lekar volela preventivu. Svakome bi preporučila, ima određeno doba, pa čak i mladost, gde treba uraditi preventivu, a pogotovo posle 50. godine, apsolutno treba koristiti od 2 do 3 proizvoda iz ove kompanije. Da bi se potpuno sačuvala ćelija, bilo preko ćelijske membrane ili same unutrašnjosti ćelije, gde ovi fenomenalni proizvodi, gde pravilno kada se izaberu, a vi sami znate da je to moguće odraditi bilo preko lekara koji su konsultanti u našoj kompaniji, bilo ovako ako poznajete lekara, sve vam je dostupno, da pravilno izaberete i sigurno ste zaštićeni.
nikada nećete pogrešiti da uzmete, kao što je koleginica na kraju rekla, pa čak i za lepotu. Nešto najvažnije što je u životu, to je zdravlje. Čuvanjem zdravlja i sprečavanjem starenja, što je mnogo važno, znači ne da samo sprečavamo starenje, sprečavamo degeneraciju ćelije, gde sa tim nema mogućnosti da dođe do tih bolesti gde ja ne želim posle 40 godina u medicini da čujem ime maligne bolesti. Sigurno ta degeneracija kad se spreči, a kad počnemo kao preventiva da koristimo ove preparate, iskreno vam kažem, pošto imam privatnu ordinaciju, imam mogućnosti da posmatram pacijenta kako deluju ovi proizvodi. Apsolutno na jedan prirodan način gde telo nude mogućnost da se samo brani. Ja imam običaj da uporedim pacijentu u mom, kad kažem, znate, kad se napravi nova kuća pa nova cigla, sa godinama, znači kad mi starimo, telo se pod raznim uticajima, da ne navodim pesticide, užurban način života, stres i to, dolazi do jednostavnog krunjenja. Ovi su proizvodi koji apsolutno sve u telu nađu da bi mogli da zaštite. Za infekcije, jedno moje lično iskustvo, s obzirom da sam lekar i odgovorno pristupam tom, ja sam bila u jednoj virusnoj infekciji i bila sam se kaplicirala da ne uzmem ni jedan antibiotik. Veoma je teška virusna infekcija bila gde je pretilo da bude iskomplikovana bakterijski. Sa propolisom, galikom, ehinacijom, vitaminom C i 2 litra čaja, ni jedan antibiotik nisam. Kad sam upoređivala svoja stanja, kad sam nekada uzimala antibiotike, potpuno sam se drugačije osjećala. Ne kažem ja da nećemo koristiti antibiotike ako su za to potrebni, ali oni hemijski delujući na naše telo prave još neke probleme gde treba i probiotik uzeti, kao i uz ovu virusnu infekciju isto sam uzela probiotik. Znači, bolje je koristiti ovo, pa ako zatreba antibiotik, uzeti. To ne znači da ćemo napustiti ovu medicinu, ali iskreno da vam kažem, upoređujući kad bi sad sa ove distance birala, opredelivala bi se za FLP i njihove proizvode i nadam se da ću to raditi, želja mi je do 85. godine. Hvala vam na svemu.